znači vanrednih izbora na Kosovu i Metohiji. Govorimo o tome da li i kako rezultati mogu da utiču na nastavak razgovora Beograda i Prištine, šta još možemo da očekujemo do nedelja i na sam dan izbora. Sa nama je Veljko Odalović, generalni sekretar Ministarstva spoljnih poslova. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u jutarnji program. Najpre da vidimo da su svi aduti već u kampanji potrošeni ili se ne treba iznenaditi nekim novim potezima što prištinskih vlasti, što ovih stranaka koje se bore za isti fundus glasova? Pa, imajući u vidu da su oni u panici, evidentno, ja ne isključujem i nove provokacije, nove probleme i neke nove metode kojima bi se učinilo da se prvo Srpska lista, što je moguće više spreči, da dobije najširu podršku koju realno očekujemo. I s druge strane, što se tiče partija koje predstavljaju kosovske Srbe, tu je evidentna podrška Prištine, jednom broju partija, iz razloga što očigledno je da oni znaju samo da odgovor nemaju na srpsko jedinstvo. I ovo je u stvari način da se stvori razdor među Srbima. On je napravljen na određeni način i sada, ali to je nešto što je minorno u odnosu na dosadašnje rezultate na izborima koji su za nama. I to je nešto što Priština prepoznaje kao pravi cilj. U stvari, mi tamo 70-ih, 80-ih godina, kada smo se suočili sa time da na prostoru Kosova i Metohije se stvara jedna nova država, prepoznali smo da su ključni ljudi u tom periodu u strane Albanaca kao eksponenti bili Srbi. Znači, jedan broj Srba koji su oni prepoznali, oni izvukli, oni napravili, oni podržavali, oni im davali određene funkcije, najznačajnije je bio u dobroj meri promoter onoga što se dešavalo na prostoru Kosova i Metohije. Tako da su tu taktiku... I to je taktika koja je i danas za njih vrlo interesantna, jer ono što je izvesno, Srpsku listu nisu mogli da slome, nisu mogli da se Srpskom listom manipulišu, kalkulišu i prave neke planove koji su naravno podržani iz nekih centara spolja. I sada je evidentno da uvođenjem nekih novih Srba u parlament i podelom vlasti sa njima sutra za tu međunarodnu zajednicu koja je promoter ove kvazi države, oni će biti neko ko će reći... Pregovaramo, razgovaramo sa Srbima i izabrani. Ali veoma važno u ovom trenutku je u stvari pratiti i poruke koje dolaze iz političkih stranaka koje predstavljaju kosovske Albance, ali i iz ovih drugih stranaka koje... To jeste bila jedna od, evo sad je tražim, jedna, evo kaže i Goran Rakić, iznajmljeni Srbi da odu u istoriju, referendum o opstanku srpskog naroda, on poručuje šta Srpska lista poručuje, ali osvrće se i na onaj Rašićev spot na albanskom jeziku i gde je sniman i kako poručuje i tako dalje. Kako, šta vi mislite ili šta znate sa terena, kako uopšte birači Srbi reaguju na takve poruke? Da li ih zbunjuju ili jasno razdvajaju kakvu poruku šalje Srpska lista, kakvu koalicija druga? Kada vidite koje metode se primenjuje Priština, znači od zabrane ulazaka srpskih zvaničnika, znači sprečavanje ljudi koji imaju neraskidivu vezu sa prostorom Kosova i Metohije, sprečavanje ljudi koji imaju puno pravo da učestvuju u svemu onome i da se srpskim narodom podele ne samo u ovom trenutku odluku o tome, o izborima, nego i budućnost. Unošenjem nekih nekontrolisanih sredstava koja se služe za podmićivanje i kupovinu glasova. Poruke da na albanskom, i ja nemam ništa tu loše da kažem u tom delu poruke na albanskom, kada ona ne bi imala drugu pozadinu. Kada ne bi rekla da je monstrum. Naravno, i da je to s jedne strane, to je poruka, ali s druge strane se i pokušavaju pridobiti Albanci da glasaju za Srpsku, što je neprirodno, što je stvarno, ja ne znam ko od ovih eventualnih sutra poslanika, ako bi dobio podršku Albanaca, može da ima bilo kakav legitimitet i koga on predstavlja. Ako je cilj njima, oni zarad njih, a to je očigledno da je izvesno, već duže vreme se pojavljuju pojedini Srbi koji imaju samo taj motiv da politički opstanu i dobro profitiraju, bez
neke jasne politike, onda oni to rade vrlo sračunato. S druge strane, zvaničnici nekih drugih koji dolaze na prostore Kosova i Metohije mogu da, da li su oni iz Albanije ili iz bilo kog drugog prostora, oni mogu da učestvuju i u kampanjama i mogu da budu neko ko će podržavati liste koje jednostavno u ovom trenutku sasvim je izvesno, nisu sigurne kakva će izvesnost biti posle ovih izbora, jer očigledno da i procene rezultata sadašnje ankete koje sada vode... Da su jednako raspoređeni glasovi među vodećim albanskim strankama. I da je ta koalicija koja sutra mora da se napravi, nešto oko čega treba ozbiljno se razmišlja. Srpska lista se ne meša u albanske izbore. Srbi se ne bi trebali mešati u albanske izbore, neka se oni biraju među sobom. A oni se bore za 10 garantovanih poslaničkih mesta. Tako je. Mi imamo vrlo jasnu politiku. Srpska lista želi i ima puno pravo, i zbog onoga što je do sada radila, i zbog politike koju vodi i poruka koje šalje, da traži podršku i ja se nadam da će dobiti. I verujem u to. S druge strane, imate, mi zaboravljamo samo političke partije koje su među kosovskim Albancima. Danas imaju jednu retoriku, jer je ovo izborna retorika. Svi peru ruke od taksi, ali su ih svi podržali kad su bile uvedene. Znači, prosto, da ne zaboravimo, to je vrlo kratko vreme, od tada, godina dana, ali i poruke koje su slale neke stranke o pripajanju Bujanovca, Preševa i Medveđe, o pripajanju Albanije, o uvođenju, nemam pojma, kakvih novih sankcija, sudova, sukcesije, o reparacije, sudova za ratne zločine, šta su sve slali kao poruke. Sad su očigledno po nalozima nekih mentora malo promenili tu retoriku i to je nešto što je izvesno da se polako čini mi se ono što je dobro za budućnost kosovskog društva, ta ratna opcija polako stišava i stavlja u drugi plan. I verujem da će i specijalizovano tužilaštvo istrage koje su vođene zaokružiti u sledećoj fazi odnos prema tome, jer za zločine nad Srbima niko nije odgovarao. A toliki su zločini teški počinjeni, samo ovaj zadnji koji je bio u Đakovici, kada smo pronašli porodicu Šutaković, porodicu Šutaković i Petrović, govorio o brutalnosti zločina koji niko nije pomenuo, ni nikakvu istragu ikada otvorio za tako nešto. A brutalno likvidirati bračni par, stare ljude i petočlanu porodicu sa troje maloletne srpske dece sa brutalnom egzekucijom, i da tu niko ne okrene glavu među njima i da niko to ne osudi, da niko ne pokrene bilo šta, govori o tome da su oni bili u tom svetu. Danas ove procene da i sa Mustafa i Albin Kurti imaju u ovom trenutku, kako bi neko rekao, možda čak i nad polovičnu većinu među njima, govore da se valja nešto drugo. Međutim, kada vi razgrnete šta je to unutra, opet imate mnogo izazova i mnogo nepoznanica sutra koje će biti stavljene pred eventualne razgovore sa bilo kojom listom s kojom treba da se razgovara. Da, ali ako i pretpostavimo, sudeći po porukama koje šalju u kampanji, da će, ili i koje primaju pre svega iz Sjedinjenih Američkih Država i iz evropskih centara, da će jedna od prvih poruka nove vlade morati da bude ukidanje taksi, koliko je preoptimistično ili nerealno očekivati da će bilo koja vlada, a znamo ko može da je, koje su opcije da bude formirana, da se pozabavi ratnim zločinima, da ponudi bolju saradnju sa sudom za ratne zločine. Znamo da je zbog toga i prethodna pala, odnosno zbog toga, da je zbog Haradinajevog odlaska na... Što se tiče taksi, skoro izvesno da je tu neki postignut visok konsenzus među strankama, sem Ramuša Haradinaja, koji je to njegov svet na kraju kraja, on je ciljeno to uradio i nije sam. Nije sam, u tom trenutku su ga sigurno podržali neki spoljni centri, jer ne verujem da bi on to uradio. Nije bio toliko hrabar i odlučan da... Niko nije bio tako jak, agresivan, zahtevan u tom vreme da se tak se ukinu, nego su svi bili tolerantni prema njima, zato on i traje ovoliko dugo. Znači, nije Ramuš Haradinaj toliko moćan da on upravlja na ovakav način tom odlukom. Znači, situacija se menja, očigledno je da će briselski dijalog biti nastavljen. Ja verujem da će nova administracija biti mnogo odgovornija prema preuzetim svojim obavezama kao medijator da ono što je postignuto i implementira, i to je ono što jednostavno stoji pred buduću kosovsku vladu. Znači, ona će sigurno morati da nastavi dijalog i to je nešto što je nama, u stvari to je naša politika, mi hoćemo za sto, mi ne
nećemo. Druge metode, druge mere, to što ima raznih pokušaja i raznih ponuda druge vrste, ne treba ništa od toga a priori odbaciti, treba se razgovarati. Ali nema administrativnog rešenja bez dijaloga i bez dogovora. Briselski sporazum je implementiran u najvećem delu, sem onome koji se tiče Srba i srpske zajednice. Ideja da se u jednom trenutku radi na novom briselskom sporazumu, 2, 3, 4, da se određene oblasti i teme rešavaju na takav način i uspaničila Prištinu, jer je bila svesna da neće ostati samo posle toga pred njih zajednica srpskih opština, nego će ostati mnoge obaveze koje će Priština morati iz tog dijaloga da implementira. Jer ovo, od Srba nemaju šta više da traže od onoga što su im Srbi dali. Oni sada traže na jedan drugi način da ih priznamo. Mislim, to je apsolutno jedna smešna stvar, ali i sve ovo drugo je od problema koji su bili. A briselski dijalog je bio da relaksira ne samo odnose među Srbima i Albancima, nego da omogući lakši život i funkcionisanje na određenim pitanjima koje su bila prepoznata kao problematična. I ono što Priština naravno nije želela, a želim samo da podsjetim, deo prvog briselskog sporazuma su bili lokalni prvoizbori, a onda i ovi kvazi parlamentarni. Tada su utvrđena pravila. Vodili smo težak dijalog, vodili smo teške rasprave. Tada su propisana pravila po kojima će se izbori realizovati, sprovoditi. I ostali su ono što danas Priština čini, a to je da spreči Srbe sa dokumentima. Tada je to utvrđeno. Znači, utvrđena su pravila da šta je validni dokument. I svi su, do sada su uvek bili prihvatljivi. Znači, to je ta jedna od metoda. Sada nema ni institucije koje bi se žalilo, nema posmatrača, nema... Nema, zato što je očigledno da jednostavno su dobili signal da tako nešto urade, da time smanje značajno još jedan broj glasova koji izvesno bi pripao Srpskoj listi i uz ove druge metode pokuše, ponavljam još jednom, da se Srpska lista svede na neki broj koji njima je zanemarljiv, da se ubace nove stranke s kojima će oni praviti neke nove koalicije i graditi neku novu budućnost. Stranke, ono što je najtužnije je kada imate poruke među srpskim kandidatima sa nekih drugih lista da će oni, onako kako i Albin Kurti kaže, prilike tu se negde nalaze, biti neko pregovarati. To je nešto što u svakom slučaju treba da zabrine i zato trebamo ovih dana učiniti sve dodatno da upravo i na ovaj način, ali i na mnoge načine koji predsjednik što je pre neki dan ili ministar Dačić govori o svemu tome, znači da našim biračima, da ljudima koji žive na prostoru Kosova i Metohije, ali koji su proterani sa Kosova i Metohije i žive u centralnom Srbiji, objasnimo šta se to dešava, kakav je to scenarij koji u ovom trenutku Priština sa jednim brojem tih srpskih lista kreira i kolike opasnosti to sa sobom nosi i koje će biti posljedice svega toga. Jer teško je posle toga da vratimo stvar. Ispraviti. Da vas pitam, vratit ćemo se i na ono što bi moglo da se dešava posle izbora i kada je reč o nastavku dijaloga. Ali šta možda se dešava na sam dan izbora? Da li tu postoje strahovanja da će biti spreči, pretpostavljam sad šta bi moglo, budući da bi interno raseljeni trebalo tog dana da odu do biračkih mesta, da glasaju, treba obezbediti bez prisustva međunarodnih posmatrača, bezbednost na svim biračkim mestima i sl. Pazite, mi imamo jedan izazov i jedan već problem izvestan. To je glasanje putem pošte. To je već izvestan problem i to je već stvorena jedna određena nesigurnost. Prostor za ozbiljnu manipulaciju, jer je te manipulacije bilo i u ranijim izbornim ciklusima. Drugi je taj koji na dan izbora može se desiti na administrativnim prelazima. Priština će učiniti sve da je što je moguće više onemogući, učini smetnje i spreči ljude da mogu da dođu do biračkih mesta i daju svoj glas. Treće mesto koje je najopasnije je samo mesto glasanja. Bez posmatrača, jer pazite, predstavnik Srpske liste koji će biti jedan i svi ostali će biti protiv njega. Čak i one liste koje nose i srpske određene predznake. Tako da je ta potencijalna krađa na samom biračkom mestu nešto što je takođe ogromna opasnost i to je nešto što uz ono što kasnije kada se uđe u onu sledeću fazu prebrojavanja, utvrđivanja rezultata, glasanja gde opet ne možemo imati neki ni značajan uticaj niti bitan da možemo da pokrijemo celu tu priču jer nam je na kraju krajeva
mnogo prostora već oduzeto. Znači da postoje ozbiljni problemi kad je u pitanju regularnost glasanja do, naravno, potencijalnih i fizičkih problema, jer ta zaštita koju u ovom trenutku treba da očekuju birači, Srpska lista i oni, nje nema. Nema posmatrača. Na bezbednosne snage ne računamo ozbiljno u tom delu, jer one, na kraju krajeva, one su van biračkog mesta, ali ono što će se dešavati je nešto što treba da brine i moramo se svi zajedno organizovati, jedni upozoravati na to, skretati pažnju, drugi učešćem samim, ali Srbi moraju da izađu u što većem broju. Ne smije da ostanu u kući. Jer svaki glas, jer takav je sistem, znači svaki glas za svakog kandidata biti veoma važan, jer nije to onaj sistem, nije to naš izborni sistem. Da, nije glasaće neko drugi, nego zato nije slučajno da se i obraćaju i na albanskom jeziku i da nude neke druge moguće postizbore koalicije i kombinacije i obećanja pojedinih kandidata sa drugih lista. Oni privlače glasove, pokušavaju da privuku što je više glasova. Glas se broji se i pojedinačni glas. To je ono zašto Srbi treba da shvate da ne smiju da ostanu ni u Beogradu, ni u Nišu, ni u Kragujevcu, ni u Kraljevu. Ako su upisani u biračke spiskove, dobro je da je Kancelarija za Kosovo i Metohiju, da su mnoge opštine spremne i da organizuju i pomognu taj odlazak tamo. Ono što će biti tačka jedna, prva tačka sporna, to će biti administrativni prelaz i dolazak do biračkih mesta. I evo za sam kraj, samo da vidimo još jednom, da se vratimo na ono što će biti posle izbora. Različite nam poruke stižu, neke su ohrabrujuće kao promena komesara ili poruke iz pojedinih zemalja Evropske unije da će se posebno založiti za rešavanje problema na Kosovu i Metohiji, poput Makronove, poput specijalnih izaslanika pojedinih zemalja, ali juče nemački ambasador prenosi, kaže, jasnu poruku Berlina, Srbija neće u Evropsku uniju dok ne reši Kosovo, odnosno sveobuhvatni sporazum sa Prištinom, uslov da napravimo odlučujući korak u evrointegracijama, podseća na to. Imamo i poruke, s jedne strane, sve veći broj država, 15 u ovom trenutku, koje je povuklo odluku o priznanju nezavisnosti i ostale države koje insistiraju da se to lobiranje zaustavi. Kako da prihvatamo i da tumačimo sve te poruke u kontekstu rešenja? Ima to nekoliko stvari. Znači, jedno je evropska administracija. I rekao sam malo da ponoviću, ona mora biti mnogo odgovornija od prethodne i mora imati mnogo više snage i autoriteta. Deo snage i autoriteta su oduzele neke od ovih zemalja koje šalju poruke da Kosovo mora da se rešava hitno i na sveobuhvatni način, nemam pojma šta su se nudili, šta nude. Tu su i Sjedinjene Američke Države, tu je Nemačka, tu je na određen način Francuska, Velika Britanija, to su neki centri, ali oni samo zaboravljaju da su tu i Rusija i Kina. Znači da tu ima još nekih zemalja velikih i moćnih koje na kraju nema rešenja koje može da se... Bez ih ovog odobrenja i bez našeg odobrenja. U jednih nacija. S druge strane, ono što je takođe važno, znači... Briselski dijalog je kroz ono kako je postavljen i zamišljen trebao da nas izvede iz svih otvorenih pitanja koja mi imamo sa Prištinom. Poglavlje 35 nije izmišljeno za nas slučajno, nama je ostavljeno Kosovo. I onako kako smo razgovarali 13. godine i 14. i kasnije se nastavio, znači pitanja koja su bila prepoznata koje treba se reše su bila nešto što je išlo u tu korpu. I ta pitanja su trebala da budu nešto što tu korpu prazni. Jedno, drugo, treće. Jednog trenutka da smo imali implementiran prvi briselski dijalog, da smo imali zajedno srpskih opština, mi bi strahovito mnogo napred bili u odnosima Beograda i Prištine i mnoga pitanja koja ćemo tek morati da rešavamo, mi bi imali već rešena. I uopšte vidim razlog bežanja Prištine iz Brisela, jer je očigledno bilo da su saterani u ćor sokak i da samo oni nisu ispunili svoje obaveze, ali i kada smo nametali i druge teme,
da u nekom drugom ciklusu, u nastavku, da bude pitanje imovine, da bude pitanje odnosa prema crkvima, crkvi i tako dalje. Znači, ima mnogo toga što još treba da se rešava. Međutim, Priština to očigledno neće, zato što je uzurpirala srpsku imovinu, zato što kada razgrnemo to pitanje, ispostavit će se da su 3/4 zemljišta i vlasništva nad onim što je privredno vredno na tom prostoru ili infrastrukturno vredno, nešto što pripada Srbiji izvesno. A sad me samo zanima kako sad to rešiti. Da li može nova Evropska komisija, odnosno novi predstavnici, novi ministri Evropske unije autoritetom, spremnošću tu dinamiku da promene, da li ovo najavljeno angažovanje veće pojedinih zemalja može to da promeni ili više očekuje to od posebnog izaslanika Sjedinjenih američkih država u tom kontekstu? Ja mislim da najviše mogu da nam pomognu da time svojim angažovanjem pojedinačnim, jer izvesno je da se uključuju malo agresivnije, odnosno i Sjedinjene američke države, i Francuska, i Nemačka, i uključi se vrlo brzo i Velika Britanija, nje trenutno nema, ali ona je neko koji ima apsolutno ovde viševekovne interese na ovom prostoru. Oni mogu najviše da pomognu, da pomognu briselski dijalog. Znači da ne budu smetnje i da ne podmeću nogu u tom procesu, nego da budu neko ko će naterati Prištinu da bude deo tog procesa, da se dijalog vodi na način koji je dosta transparentan. I koji su sve strane prihvatile. I koji su sve strane prihvatile i da obezbedi mehanizam za implementaciju onoga što bude dogovoreno. Znači, ako budu oni nudili rešenje jedno, drugo, treće, briselski dijalog će se obesmisliti. Jer su ga obesmislili u jednom trenutku. On je obesmišljen da bi se malo prikrilo i to da ga nema zbog Prištine. Nesprovođenje. Da, naravno, to je bilo vrlo jasno šta se dešavalo. Ali ovo je sada put, jer ono što se dešava, povlačenje priznanja kojih će biti još, preispitivanje odluka o dosadašnjim priznanjima koji će biti još jedno značajno, jedan proces koji se odvija i koji ne može da se zaustavi, je nešto što brine upravo ova 3-4 centra koji su sponzori u stvari ne samo 2008. godine bili kada je samo proglašena država bila, nego oni koji su i 90. godine bili sponzori sve kako ono se dešavalo i 99. i najagresivniji i najaktivniji u bombardovanju naše zemlje. Znači, tu je sada stvar toliko jasna. Ako oni budu hteli da podrže to, taj proces će dobiti na dinamici, taj proces će imati rezultate. Ukoliko budu solirali i nudili rešenja iz šešira, to će Prištini da odgovara, jer će na taj način ona dobiti svoje sponzore i medijatore uz sebe, a na kraju rešenja neće biti, jer Priština nije spremna za rešenje, ona je spremna samo za jedno rešenje koje je apsolutno za nas neprihvatljivo, koje se direktno našim interesima suprotstavlja. Najlepše vam hvala što ste jutros bili gost jutarnjeg programa. Hvala i vama.